Dobrodošli na kanal Životna sila. Postoji jedna stvar koju skoro svi radimo svaki dan, a koja polako može opteretiti naše bubrege. Problem je što većina ljudi ne primeti ništa dok ne bude kasno. Bubrezi su izuzetno važni organi, oni filtriraju krv i pomažu telu da izbaci štetne materije. Ali određene navike iz svakodnevnog života mogu dodatno da ih opterećuju bez da smo toga svesni. Premalo vode. Jedna od najčešćih grešaka je nedovoljan unos vode. Kada telo nema dovoljno tečnosti, bubrezi moraju da rade više, kako bi obavili svoju funkciju. Previše soli. Preteran unos soli može doprineti povećanom pritisku, što dodatno opterećuje bubrege. Mnogi ljudi svakodnevno unose više soli nego što je potrebno, a da toga nisu ni svesni. Prečesta upotreba lekova. Česta i nekontrolisana upotreba određenih lekova, posebno bez konsultacije sa lekarom, može imati negativan uticaj na bubrege. Gazirana pića. Gazirana i zaslađena pića mogu dodatno opteretiti organizam i dugoročno uticati na rad bubrega. Neuravnotežena ishrana. Ishrana bogata prerađenom hranom može negativno uticati na celo telo, pa i na bubrege. Dobra vest je da male promene mogu napraviti veliku razliku. Dovoljan unos vode, umerena ishrana i pažljivo korišćenje lekova mogu pomoći da bubrezi funkcionišu bolje. Ovaj video je informativnog karaktera i ne predstavlja zamenu za savet lekara. Ako želiš još ovakvih korisnih saveta, zapratite kanal i podržite video.